A sada se vraćamo na novosadske teme u naš grad. Dakle, Slavski kolač je vekovima imao značajnu ulogu u očuvanju i razvitku kulture, tradicije, religije i običaja našeg naroda. Kako bi se Novosađani bolje upoznali sa tom jednostavnom namirnicom, možemo tako da kažemo da neko to jednostavno napravi, neko ne, danas u Muzeju Vojvodine održat će se kratko predavanje o istoriji Slavskog kolača. Osim toga, narednog meseca u Muzeju Vojvodine održat će se još nekoliko zanimljivih događaja i radionica. Više detalja o tome reći će nam naš kolega Nemanja Popodić. Nemanja, šta sve posetioce tokom septembra očekuje? Dobro jutro još jednom. Tako je kao što ste rekli, u najavi ovog septembra bit će zaista mnogo zanimljivih stvari ovde u Muzeju Vojvodine, dosta radionica, dosta događaja. Ali mislim da je red da krenemo eto nekako hronološki. Danas počinje jedno vrlo zanimljivo predavanje u večernjim časovima. Reč je zapravo o predavanju na temu istorije Slavskog kolača. Ali više detalja o tome reći će nam ovog jutra naša današnja sagovornica Mina Josimović. Dobro jutro, hvala vam puno što govorite za jutarnji program. Evo recite mi na samom početku o kakvom je to zapravo predavanju reč. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Tako je, večeras u 19 časova u Muzeju Vojvodine održat će se predavanje, kao što ste rekli, na temu kratka povest Slavskog kolača ili u zaboravljenom jeziku hrane. Predavanje će voditi Tamara Ognjević, ona je istoričarka umetnosti, gastroheritolog i direktorka Artis centra iz Beograda. Publika će imati priliku da čuje kratku priču, ali o dugom putovanju tog važnog hleba kroz vreme, prostor i promene. Koliko je Slavski kolač bitan i važan u istoriji srpskog naroda? Izuzetno bitan, samim tim što je upisan na UNESCO-vu reprezentativnu listu kulturnog nematerijalne baštine i znamo da je to Slavski kolač je tradicionalni srpski kolač, a predstavlja ključno obeležje na trpezi krsne slave, tako da evo pozivam publiku da u što većem broju se večeras okupimo i čujemo jedno izuzetno zanimljivo predavanje. Kakvi su planovi ovog septembra? Kakve ćete svi imati to radionice i događaje? Koliko sam razumeo i čuo pre uključenja od vas, bit će zaista jedan vrlo bogat sadržaj, zar ne? Jeste, upravo ste. Od 4. do 30. septembra, zapravo tokom celog meseca, imat ćemo zanimljiv program i ovom prilikom pozivamo učitelje da zajedno sa svojim đacima započnu novu školsku godinu ovde u Muzeju Vojvodine. Bićemo inspirisani izložbom Priroda na dodir, to je gostujuća izložba Prirodnjačkog muzeja iz Crne Gore. Izložba je posebna po tome jer je prilagođena i namenjena osobama sa posebnim potrebama, odnosno slepim i slabovidim osobama. Deci je posebno takođe zanimljiva jer su svi eksponati u uvećenoj veličini životinskih vrsta i biljnog sveta. Imaćemo zapravo priliku da sa decom učimo i razvijamo empatiju, toleranciju, timski rad i da učimo u tom čudesnom svetu prirode. Evo, rekli ste da će zaista dosta deca učestvovati u vašim radionicama, pa koliko su im zapravo te tematike privlačne kada govorimo uglavnom, evo sada recimo o istoriji, da li oni vole da vide te eksponate, da opipaju, da pitaju šta je ovo, šta je ono, kako je nekad bilo, kako je danas? Da, i tekako zanimljivo je iz razloga što, eto, u našoj pedagoškoj službi trudimo se da prilagodimo zapravo program deci i da na njihov uzrast to svedemo da bude izuzetno prijemčivo, zanimljivo, interesantno. Oni su uvek radoznali, ljubopitljivi, želje novog znanja, uvek postoji taj teorijski deo gde malo prođemo kroz određeni deo izložbe, stalne postavke i onda u kreativnom delu izuzetno uživamo. Hvala vam puno što ste govorili iz jutarnji program. Hvala vama. Evo, čuli ste, kao što sam rekao na samom početku, ovog septembra biće zaista dosta zanimljivih stvari koje ćete moći da vidite i da učestvujete u Muzeju Vojvodine, a mi vas do tada pozivamo da dođete večeras na jedno vrlo zanimljivo predavanje vezano za istoriju Slavskog kolača, pa možda eto i naučite nešto zanimljivo. Toliko od mene u ovom uključenju studio. Hvala Nemanje, a osim